kad je zna da se spanđa s njom, okričala bi se u grobu. Viš ti šta se sprema, a? Pa zato i bižimo odavde, da možemo biti na miru. Ništa se ne mora. Mora se samo umrit. Mogu i rada idem. Mogu ući. Izdajice. Čuvaj se, Ivane mom. Ne moraš sebe toliko kriviti. To je zbog takvi kao što si ti.